Znači, počinjemo tretiranje pčela. Varoredno. Znači, nakapavamo kroz svaku ulicu. Možda se to njima neće baš svidjeti, ali jako bitna stvar. I to je što se tiče ovog jednog trojstva. To je što se tiče ovog jednog društva. Ova hranilica je puna mrava. Tako da smo je morali očistiti. Morali smo. Ups, ja se izvinjavam. Stavit ćemo ovu jednu vačicu ovdje. Eto. I zatvaramo košnicu. Eto, dragi moji, i tako svaku redu. Da ne bih mnogo dužili, to je ta neka procedura. Dole smo naravno prethodno stavili papir da bi vidjeli koliko varoje spada. To je to. Do idućeg videa, pozdrav i medno.